mrze stričevi, stidete se, familija se stidi tebe i tetka ili tetke ako ih imaš više, stričevi sa polubraćom i sestrama nisi u dobrim odnosima, to smo saznali od Dejana, ne znam da li je istina. Onda postoji ta sestra koja te navodno nije ni zvala na svadbu. Šta je od toga svega istina? A šta laže? Znaš kako, Darko, ali moram da pričam o tim stvarima. O tome ste vas dvoje pričali u zadruzi. Sami. Uvlačim ljude koje je bespotrebno da ih uvlačim. Dobro, nećemo ih imenovati svakako, ali je bitno da znamo da li se tvoja familija tebe stidi ili te podržava. Naprimjer, Dejan je također rekao... Dejan je rekao, zahvaljujući i meni, si ti ponovo uspostavila kontakt sa nekom familijom zato što sam ja tu činio i peglo te odnose između vas. Nije on peglao ništa između nas. Moj otac je nas pozvao kada smo mi izašli iz realitija i rekao da mi možemo da dođemo tamo i to je to sve bilo. Tako da on ništa nije, on išao peglao negdje kući neke odnose, niti sam se ja trudila da peglam bilo šta. Oni nikada, krenuvši od mog oca pa nadalje, znači nadalje kad kažem kompletna porodica sa strane oca, nije prihvatala moje učešće u realitiju jer su protivnici ovog i nisu podržavali apsolutno nikada da uđem tu. Zbog nekih drugih stvari ne bih ja o tome da pričam. Eto, desio se moj ulazak u prvi reality gdje sam bila i dosta mlađa i tako znala sam da pričam sve i svašta i to me koštalo, tako da, eto, to je sve što... Dobro, nisi u dobrim odnosima sa stričevima i tetkom ili tetkama? Ne, što se tiče stričeva, pa kako da ti kažem, jednostavno nemamo komunikaciju sa... Sa njihovim suprugama sam u dobrim odnosima, to jeste kad dođu na odmor u Bosnu, budemo zajedno, ali sa njima nemam komunikaciju iz razloga što sam, eto, rekla sam već šta sam imala da kažem. A moje tetke, mi smo išli i kod mojih tetki svih, i ove koje su iz Beča i ova koja je iz Bugojna, tako da sa njima, sa mamine strane sam u dobrim odnosima, apsolutno sa svima, jedino sa očeve nisam što se tiče tog muškog dijela. Dene? Dobro večer, Darko, tebi. Ovo je meni prvo učešće u realitiju. Sve pre ovoga, pre ove dana ne računam ništa. To je to. Zbog čega Dalila nije u dobrim odnosima sa članovima svoje familije? Daj vre, ovo proseravanje. Pa zato što je takva kakva jeste, zbog svog ponašanja pre mene koja imala, to sam već rekao, zato što je uskrnavila bila svoje prezime, to jest njihovo prezime, zbog svega što je radila. Hoćeš da kažeš da je ona bruka za Mujić? Pa da. Pogotovo posle svega ovoga što se desilo, ja ne moram niti da imam kontakt, niti bilo šta. Ja jednostavno znam kako funkcionišu ti ljudi i kakvi su to ljudi. Tako da sve ovde što se desilo, smatram da je ne da je bruka, nego da mislim da je neće pogledati niko narednih 165 godina. Zbog čega si rekao i na osnovu čega da sada po svemu sudeći, po tvojim prognozama, je da Lilin otac morao da se iseli zbog njegove braće i svoje porodične kuće i da ode u vašu kuću? Zbog Dalile. To je njena kuća. Nije naša kuća, to je njena kuća. Zajedno ste gradili, zajedno podigli. Nema veze, to je njena kuća. Već je rekla hvala Bogu, pa je njenu da ja nemam ništa tamo. Luks, molim te, samo... Batko, remetiš. Ja, kada sam pričao i ocu i o familiji, o porodici, nikog nisam negativno komentarisao, osim njene majke, za koju znam da negativno komentariše mene od početka. I negde smatram da i tome, dok sam ovde na ovom prostoru, treba da iskoristim ove sve kamere i ove sve uticaj medija, da razoružam, pečatiram i ono kao Thor u Marvelu nekog maljem onim udarim. Smatram da to baš sad treba da se desi, baš zato što su moje prognoze takve kakve jesu. U suštini, samo sam njenu mamu negativno prokomentarisao, a prokomentarisao sam njen odnos prema njenoj familiji, kakava je ona i zašto je nisu prihvatili i zašto nju negativno komentarišu ili zašto imaju negativno mišljenje o njoj. Njih kao njih nisam negativno nikog provukao, niti komentarisao, to može da obesi mačku rep. Tako da njeni postupci kroz reality, kroz medije, kroz život, kroz odnose, kroz ostale stvari, su napravili sliku takva kakva jeste. A Dene, malo je kontradiktorno, ti kažeš da Dalilu generalno familija, pogotovo s očeve strane, ne podnosi, da o njoj ima loše mišljenje i tako dalje. A s druge strane, Dalilin stric, jedan od stričeva, je tebi i njoj dao blokove da gradite onu ogradu oko kuće. Meni.
Meni je dao blokove, meni je poslao bicikli, zato što sam ja preko Dalilinog ćaleta tražio da mi se nabavi bicikli iz Beča, zato što, nebitno, i u tom trenutku on mi je našao bicikli, niti su tražili pare, rekao da mi je to poklon. Posle toga isti taj stric je radio... A ti si opet Dalilin muž, znači muž od njene bratanice. Oni se nikad nisu javili. On nikad se Dalili niti javio, niti je, što bi se reklo, poselamio. Čekaj, više gotivi tebe od svoje rođake? Da, 80% familije. Tako da nju od cele priče mislim da jedino voli mama. Čak i njena baba više voli mene nego nju. U suštini, to je tako. To su neminovne situacije, ne može se izbeći. Prosto jednostavno njeno ponašanje, pogotovo posle ovog realitija... Ja mislim da sam ja istripovala ovog momka da njega neko više voli. Pogotovo posle ovog realitija, mislim da neće se vratiti tamo gde je bilo. Da, kad sam ulazila u svoje tripove, gdje sam govorila da smatram da moj otac voli više njega nego mene, gdje su mene ovde ljudi ispravljali i govorili, jesi ti normalna, naravno, da ne može niko da voli više nekog drugog nego svoje rođeno dijete, ali ja sam gledala tim očima sve to na koji način je on bio negdje dočekan, jer sam ga ja tako predstavljala kako jesam, a očigledno nisam trebala tako, tako da polako Darko ima vremena za sve. Stidit će se on mnogih svojih postupaka ovdje, kao što mislim da se sad već negdje stidi. Iako on sad glumi ovdje, znaš, kao ja sam tako i tako, sam sebe demantuje kroz neka izlaganja i to je to. Evo, mene na ovom svijetu ne treba niko da voli, dovoljno da me voli moj otac i moja majka, a od ostalih ja niti živim, niti sam živjela, niti ću živjeti. Sama sam se borila kroz svoj život, nikad mi niko ništa nije ponudio u životu, ni dao osim mog oca i moje majke, tako da ne mora niko da me voli i to je to. E, kad već pričamo o tvom ocu i tvojoj majci, ajde da pokrenemo još jednu vrlo bitnu...